Emelj a rúcsot! Lepo rúčajte, moji štrumfovi. Nećeš nam se pridružiti, veliki štrumfe? Ne, štrumfeta. Treba mi retka smežolepa koja raste samo na udaljenoj strani planina. Ali vratit ću se za nekoliko štrumfova. U međuvremenu potrudite se da završite popravku brane. Možeš da računaš na nas, veliki štrumfe. Zdravo! Zdravo! Tako će mi nedostajati. Zdravo, veliki štrumfe. Ja mrzim opraštanja. Čuli ste velikog štrumfa, čeka nas posao. Dakle, vratimo se na rad, rad, rad. Oladi s tim štrumfom, Kefalo, još nismo ručali. Da, da, Njam, prosto ne mogu da... Rekao sam da se vratite na posao. Pošto je veliki štrumf otišao, sigurno bi želeo da ja budem šef. Glavni baja, numero štrumfo. Slušaj, Kefalo, šta zamišljaš da si? Vaš vođa po prirodi stvari? Naš vođa. Kefalo, to je tako smešno. Čoveče, vole mi da sam ja to rekao. Tako znači, ha? Štrumfanju mi se. E, pokazat ću ja njima. Ja sam veoma važan štrumf. Svirko, ti si štrumf sa velikim muzičkim talentom, tačno? Da, ja duvam u ovu trubu. Kapiraš, a? Htio sam da kažem, htio sam, muzički maestro tvojeg kalibra zaslužuje višu poziciju. Stvarno? Da. I ovim te proglašavam za glavnog predstavnika za štampu i dobošara, kralja štrumfa. Opa! A ko je kralj štrumf? Ja, naravno. Evo tvog prvog obaveštenja. Aj, ja sam trubač. Čujte i počujte! Zvanični zakon broj 1. Svi štrumfovi moraju da poštuju i slušaju kralja štrumfa. Inače... Kralj štrumf mora da se šali. Ne, ovde sam ja zadužen za šale, vidiš? Vidiš? E, sad mi je već dosta ovoga. Bez brige, ja ću da završim umjesto tebe. Kefalo, kralj štrumf? Ha, saznaću ja o čemu se radi i to odmah. Kefalo! Da? Ako si mislio da možeš da radiš šta hoćeš, jer veliki štrumf nije tu, pošandrcao si. Gruberu, apso štrumfno si u pravu. Apso štrumfno. Ne mogu sam. Treba mi neko poput tebe. Mene? Neko dinamičan i snažan, hrabar i častan kao što si ti. Pa, ja... Za najviši čin. Najviši čin? Gruberu, ovim te proglašavam za generala, pukovnika, kapetana kraljevske straže. Ti i ti, unutra! Jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, tri, četiri, jedan, dva, stoj, četo! Ostali uzmite alatke i idemo! Treba da sagradimo palatu za njegovo veličanstvo, kralja štrumfa! Palatu? Čekaj malo, štrumfamo! Imamo još posla na brani. Ako hoće palatu, neka je sam sagradi. Tako je! 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, hajde, hajde, štrumfujte, hajde štrumfovi! Ha, tako je već bolje, mnogo bolje. Štrumfovi, vaš trud je stvorio palatu velike lepote i rekao bih vam hvala da je nisam u potpunosti zaslužio. Živeo kralj štrumf!
nadam se da je nešto dostojno general pukovnika. Garantujem ti da će te raspametiti. Pametnjaković, jeli? Uhapšen si! Polazi! Uhapšen! Gurko! Gurko! I tako, vaša štrumfnosti, otvorio sam kutiju i bum, jel da? To je jedna od starih Gurkovih šala. Gde ti je smisao za humor, Gruberu? Slučaj završen. Hvala, kralju štrumfe! Evo malog poklona za tebe! O, baš lepo, jedva čekam. Tišina, bacite ga u zatvor. Zatvor? Hej, čekajte! U zatvor? Gurka? Ovo je šala, jel da? Samo se šalite, jel tako? Ne, ne, šale se. Pustite, Gurka! Pustite, Gurka! Da ste odmah otišli kući, inače! Pustite, Gurka! Štrumfeta, šta ćemo da radimo? Ne znam, Trapo, ali bit će bolje da brzo smislimo nešto. Zatvorenik beži! Ja! Šta je bilo? Šta je bilo? Pobunjenici, vaša visosti, idu ka šumi! Pobunjenici, jeli? Šta si se ukipio? Okupi trupe! Da, gospodaru! Zaustavit ću to očas posla. Najzad, ja sam kralj! Ja. Šta ćemo sad da radimo? Ne, ja nemam štrumpfa. Ja kažem da glasamo. Ja kažem da dremnemo. Ja kažem da večeramo. Šta ti kažeš, Trapo? Ja kažem... jao! Jao? Da, pogledajte šta kralj Štrumpf i njegove trupe rade. Jel napadaju? Još gore. Grade zid oko sela da Štrumpfovi ne bi mogli da izađu. I da mi ne bi mogli da uđemo, nikad više. Ovo znači rat. A ja mrzim rat. I mi ga mrzimo, mrgude, ali ovoga puta nemamo izbora. Evo ih dolaze! Upamtite! Mi, odnosno ti, ćeš se boriti do poslednjeg štrumfa! U red, vojsko! Otvorite vatru! Ja, opa, sveže štrumberike! Boga moj, boga moj! Ava naša ljimcije! Mrzim štrumberike! Sem ako nisu sveže! Ne! Ne stajte sada, štrumfujte! Hej, nije fair, on koristi merdevine! Ovo će ih zadržati! Lepak, zalepio sam se! Rekao sam ti da će biti gusto! Mrzim lepak! Ne, ne, ne! To! Yeah! Vidi. Čija majka sada crnu munu prede? U napad! Zatvorite tu rupu! Zaustavite papunjerike! Poljegite! Yeah! Prestanite! Veliki štrumfe! Prestanite! Treba da vas je stid! Ponašali ste se kao ljudska bića! Sad je naše selo u ruševinama! A šta je sa branom? Donesite svako deblo koje nađete! Ovo je pitanje štrumfa i smrti!
idemo. Poduprite branu. Ja ću otvoriti ispust. Čekajte, moja palata uništena je, uništena. Imate sreće što je samo palata uništena. Zbog vašeg ponašanja moglo je da ispadne mnogo gore. Izvini, veliki štrumfe, izgleda da sam se zaneo. Sada znam da dobar vođa nije tu samo da bi izdavao naređenja. I obećavam da ću počistiti ovaj nered. Čekaj, Kefalo, mi ćemo ti pomoći. Da, svi smo tome doprineli. Da, tako je, da. Ali, veliki štrumfe, šta ćemo s ovim stvarima? Licko, pobrinuću se da ih pravilno upotrebimo. Evo, hvataj ovo! Mrzim jaja. E, posmatrajte ovako. Ako gledaš na duge staze, zadovoljite sve ukupne društvene potrebe mnogih. I šta više... Trapo, neki štrumf mi je štrumfnuo tortu. Da je nisi video nekim štrumfom? To je teško pitanje. Ne znam. Šta je to što kriješ iza svog štrumfa? Ako je to moja torta, zažalit ćeš. Imao si sreće. Vidi. Vrlo smo blizu, Azraele. Danas ću naći njihovo bedno, odvratno seoce. A kad ga budem našao, sravniću ga sa zemljom skroz. Tišina, pogana mačketino. Preplašit ćeš ih. Evo jednog. Azraele, hvataj tog štrumfa! Azraele, eno ga! Hvataj ga! Drži ga! Gargamel dolazi! Gargamel dolazi! Gargamel? Naći ću ja vas, mali bedni štrumfovi! Naći ću vas! Naći ću vas! Ne smemo dopustiti da nađe naše selo. Šta da radimo, veliki štrumfe? Aha! Učinit ću da selo postane nevidljivo. Odlično! Ona nas nikad neće naći. O, za ime štrumfa. Brzo, treba mi 4 litra mesečeve vode, 2 kapi žabljeg soka, vlat trave, prstohvat, krzna gusenice, 1 list fikusa, blizu sam, prosto osjećam, veoma, veoma blizu. I poslednji sastojak, sjajne bobice, mnogo sjajnih bobica. Ovo je sve što sam našao, veliki štrumfe. To je sve? Nadajmo se da će biti dovoljno. Njihovo selo nije ni blizu. Veliki štrumfe, postaje sve slabije. Tišina, razmišljam. Aha, smislio sam tako zao plan da jedva čekam da ga isprobam. Hajdemo! Kako
si se brzo toga dosetio, velike štrumpe. Nijednog trena nisam bio zabrinut. Ja uvek pričam. Tačno, Kefalo, ti uvek pričaš. Ali opasnost još nije prošla, a mi nemamo sjajne bobice. Moramo otići po njih i zato hoću da svaki štrump sakupi što više može. Morate da radite kako kaže veliki štrump, jer veliki štrump zna šta je najbolje. I... Tako idite i obavite... Strašan posao. Ne, ne opet! Ovo je 10. žbun sjajnih bobica koji smo našli, bez jedne sjajne bobice! Pitam se, ko je ubrao sve sjajne bobice? To je težak problem. Možda treba da dremnemo malo. Ni za živog štrumfa! Luftika, ti pretraži! Luftika! Pretraži onaj šumarak tamo! Dobro, Gruberu. Kakav užas. Sanjao sam da ste se zapalili. Jao! Upomoć! Luftika! O, siroto stvorenje. A, baš ti hvala, štrumfeta, ja sam... Izgledaš kao veoma bolesna beba ždaja. Oprezno, štrumfeta. Izgleda opasno. Uva, malecna, ne bi nikoga štrumfnula. Jao! Barem ne namerno. Moramo da je odvedemo u selo kako bi veliki štrumf izlečio. Bojao sam se da će to reći. Spremni! Pozor! Spuštaj! Bojao sam se da će to reći. A šta ja? Tražio sam sjajne bobice, ne aždaju. Nismo našli ni jednu veliki štrumfe, nestale su! Bolesne veliki štrumfe, zar ne možeš da joj pomogneš, molim te? Dobro, vidjet ću šta mogu da učinim. Mozak slepog miša, mrva otrovne pečurke i jedna trula jabuka. Eto, Azrele, stvorio sam oluju zlih vetrova i poganih sila, koje će uskoro uništiti štrumfove i njihovo drago selo. Jednom za svakda. Deluje, Azrele. Moja oluja je skoro spremna da razbije štrumfove u plavu paramparčad. Bio sam blizu. Ovo bi trebalo da izleči aždajne grčeve. Uspeo si, veliki štrumfe, ozdravila je. Mirno, devojčice, mirno. Štrumfeta, bolje da je odvedeš u šumu gde i pripada, a vi ostali nađite sjajne bobice za slučaj da se Gargamel vrati. Veliki štrumfe, veliki štrumfe, loše vesti! Štrumfnuli smo celu šumu i sve sjajne bobice su nestale, sem ove jedne. Onda ćemo je zasaditi ovde. Nadajmo se da će moja čarobna hrana za biljke delovati. Štrumfastično, veliki štrumfe! Idem po korpe! Ovaj novi rod će biti više nego dovoljan za moju formulu nevidljivosti. Ne, nestale su. I poslednji sastojak, jezik pacova. To je to.
kad ovaj oblak stigne do sela, ima da raste i raste i raste i da zamrzne štrumpfove. A sada, nađi najtoplija srca u šumi i pretvori ih u led. Ja sam genijalan, genijalan! Pre nego što stignu da kinu, pretvorit će se u štrumpf led. Luftika, treba da tražiš sjajne bobice kao što je veliki štrumpf rekao. Štrumpfam se na suncu dok još mogu. Baš će sneg, samo da znaš. To je štrumpno besmisleno. Usred smo leta. Jel? A šta je ono? Ne mogu da verujem. Još se nismo pripremili za zimu. Zašto si je izazvala ovu strašnu oluju, veliki štrumpe? Mislim da Gargamel pokušava da nas zamrzne. Bez sjajnih bobica i moje čarolije, možda će i uspeti. Nećemo još dugo moći da podnesemo ovu hladnoću, veliki štrumpe. Da, prehladno je čak i za spavanje. Moram da štrumfnem neku čaroliju. O, siroto stvorenje, štrumfnula je strašnu prehladu. A to nama može da pomogne. Znam da je odgovarajuća formula za to negde ovde. A, evo je. Usmerite aždaju u ovom pravcu. Ovo je maslo velikog štrumpfa. Ali nikada me neće pobediti. Nikad, nikad! Kuckalo, ja mrzim zamke. Izvini, štrumfeta, ali nešto se mora preduzeti povodom aždajinog kijanja. Ali kad joj se grlo pročisti, sve će biti... Veliki štrumfe, veliki štrumfe! Našao sam sjajne bobice. Gde? Na tvom pragu, hajdemo! Hej, pojela je sjajne bobice! No ne, ne valjala aždajice! Sad bar znamo zašto su nestale sve sjajne bobice. I zašto ona ima štucavicu? Žao mi je, štrumfeta, ali ne može da ostane u selu. Ti i Gruber morate da je vratite u šumu gde i pripada. Valjda si u pravu, veliki štrumfe. U međuvremenu moramo da nađemo još bobica. Ps, Azrele, slušaj! To zvuči kao štrumfovi. Na trenutak sam pomislio da smo u nevolji. Jeste u nevolji, pokvareni mali štrumpfovi. S
sad ste moji! Živeo sam za ovaj veličanstveni dan! Bolji si od viteza u sjajnom oklopu. Pazi! Daj mi te štrumfove, gušterčino jedna! Daj mi te štrumfove ili... ili ću... Ne, ne! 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 Izgubili smo dva štrumfa, zrele, ali smo stekli tajno oružje. Veliki štrumfe, veliki štrumfe! Gargamel je zarobio Aždaju! U Gargamelovim rukama može da postane naš najgori neprijatelj. Sad nam trebaju sjajne bobice više nego ikada. Nevidljivost nam je jedina odbrana. Naći ćemo ih, veliki štrumfe! Ne brini! Mrzim sjajne bobice, ali Gargamela mrzim još više. Ne pretražujete detaljno. Da je veliki štrumf ovde, rekao bi, štrumfnite onu jamu, štrumfnite onu rupu, štrumfnite iza... Neki štrumfovi ne vole uputstva. Mora biti neki način da iskoristimo ovu plamenu zver, Azraele. Znam! Kakav sam ja zao, genije! Zao! Zao, zao, zao! Zao! Ja sam čarobnjak, daleko ispred svog vremena, Azraele. Daleko ispred. Ovoga puta nema šanse da se oni bedni štrumfovi sakriju od mene. Njihovo selo mora biti negde ovde, Azraele. To je zaista Gargamel. Lako će ugledati selo od ozgo, veliki štrumfe. A mi još nemamo sjajne bobice za čaroliju nevidljivosti. Moramo nekako da ga usporimo. Prepusti to meni, veliki štrumfe. Morio sam se do silnog uzbuđenja. Aha, evo ih stižu. Kao što sam i mislio. Azraele, spremi se za napad. Sada ćemo pokazati naše tajno oružje. To je mala Aždaja. Spremna? Na gotovs! Pali! Jo, čuvaj! Jo, pazi! Ti si prvoklasno tajno oružje, moja krljuštava prijateljice. Luftika, moramo da priđemo toliko blizu da probušimo balon. Spremna? Na gotovs! Pali! Krzno gusenice! Još krzne gusenice! Nema više, velike štrumfe! Idi onda i donesi! Da, velike štrumfe! To sam baš hteo da uradim, velike štrumfe! A ni ovde nema krzna od gusenice. Ali idem da ga nabavim, velike štrumfe, da? Drži se, Luftika! Idemo opet! Pali!
Eno ga, selo! Ovo je suviše dobro da bi bilo istinito. Nije! Spremno je. Drži mi štrumpnute prste. Evo me, bedni štrumpfovi! Video je naše selo. Moramo da ga sprečimo! Selo je tačno na nišanu. Spremna? Na gotov si! Pali! Šta ja? O, ne! Mama! Šta se desilo sa selom? A video sam ga, a znam da jesam. Uspeli smo, veliki štrumfe! Ti si kriva! Izgubili smo selo! Pokvareni stvore! Ti si kriva! Ti si kriva! U pomoć! U pomoć! U pomoć! Za hrabrost do sad neviđenu u štrumfečanstvu čestitam vam Gruberu i Luftika. Gde je Luftika? Ja sam znao da će se sve štrumfnuti dobro. Nisam se uplašio ni u jednom trenutku. Rekao sam im da ćeš se pobrinuti. Jo, Gargamel! Za sve si ti kriv, glupava mačketino. Šta imaš da kažeš u svoju odbranu? Stvorio sam te da bi mi pomogla, štrumpfeta. Ne. A ti si me izneverila. Ali sada ću se osvetiti. Pogledaj. Veliki štrumpf više ne može da te štiti, jer sam mu ukrao moći. Ne, ne, ne. Ne. Da, da, da. Velikog štrumfa nije izgubio moći, nije, ne sme, ne. Kakva noćna mora. Bila je tako stvarna. Bolje da proverim da li je veliki štrumf dobro. Dobro jutro, štrumfeta. Da li bih htjela svežu čokoladnu štrumf tortu? Ne, hvala, Gricko. Da li si negde video velikog štrumfa? Pa, ja... Gricko! Kada ćeš naučiti da se jede da bi se živjelo, a ne da se živi da bi se jelo? Što se tiče velikog štrumfa, štrumfeta, on je u svojoj laboratoriji i mogu ti reći da veliki štrumf previše radi. Ako stalno radi, a ne štrumfa, taj je vrlo dosadan. Uvek ja pričam, morate da... Eksperiment broj 15. Dodati 6 kapi limuna i pomešati. U bestraga, opet promašaj. O, ne! Veliki štrumfe, jesi li dobro? Da, da, štrumfeta, dobro sam. Ali eksplozija! Nema razloga za brigu, draga moja. Idi sad, ajde, imam posla. Da, veliki štrumfe. Kako otkrića, Azraele? Ovom čarolijom mogu da pretvaram metal u zlato. Jesi li me čuo, Azraele? Metal u zlato! Biću bogat! Bogat, bogat, bogat! Da vidimo. Treba mi 1 gram sluzovog otrova. Ta-ta-ta-ta-ta. U samo svit zore dodati 250 grama rastvorenih štrumfova. Ne, ali ja ne imam štrumfove. 250 grama rastvorenih štrumfova. Da vidimo. 1, 2, tu... To bi bilo 10 štrumfova. Pa, uhvatit ću ja njih, uhvatit ću ih!
iznutra ka spolja, kako štrumfa zapovest tvoja, bujajte, podelite se i prekrite čitava polja. Ne može čovek da štrumfne na miru. Ne razumem, farmeru. Nešto ne valja u mojoj formuli za brz rast. Mislim da je veliki štrumf izgubio svoje moći. Veliki štrumf gubi svoje moći? Štrumfa mi, ovo silno uzbuđenje me izmorilo. A vidi ti to. Ej, pustite me odavde. Jednog smo uhvatili, preostaje još 9. Veliki štrumf je u pomoć. Pošto su farmerove tikve eksplodirale, mislim da se moja noćna mora ostvaruje. Možda. Možda veliki štrumf gubi osjećaj. Znate, stari. Stari? Ali upravo je proslavio svoj 542. rođendan. 542? Pa to nije staro. Mrzim 542. Od ovoga ću napraviti slasnu tortu. Mora da sanjam. Hej, šta se štrumfuje? Ovo je torta od lepka. Nije, samo spolja, mali alavi štrumfe. Gargamel. Nije, uhvatio sam 2. Preostaje još 8. Još jedan poklon. Čak i štrumf nije od mog. Eksperiment broj 23. Još uvek tražim prave sastojke. Ja ne mogu da vidim. Možda će ovo delovati. Tako mi svetog štrumfa. Moram da kažem štrumfovima da idem. Nažalost, nisam imao uspeha sa poslednjim eksperimentima. Zato moram da odem do maglenih planina po specijalno korenje. Veliki štrumfe, molim te, nemoj da ideš. Ne brini, štrumfeta, vratit ću se pre mraka. Ne, veliki štrumfe, ne smeš da ideš. Štrumfeta, jel nešto nije u redu? Ne, veliki štrumfe, samo sam pomislila da ti možda treba odmor. Gluposti, budite dobri štrumfovi dok se ne vratim. A sada na posao. A šta ćeš da nam uradiš? Pogledat ću koliko zlata vredi vaša težina. Bednih 85 grama, a meni treba 250 grama. Moje zamke su genijalne, ali previše spore. Treba mi više štrumpfova i to odmah! Ali kako? Ne treba da brinemo, veliki štrumf će nas naći. Ali štrumfeta mi je rekla da veliki štrumf, znate, gubi moći. Gubi moći? Naravno! Azraele, ne! Hvala vam, bedni štrumfovi! Dali ste mi baš onu ideju koja mi je trebala! Dam-di-dam-di-dam! Samo za štrumfovske oči! Ej, pa ja sam štrumf! Hej, vidite šta sam našao! Slušajte ovo! Ispod crvenog hrasta na ovoj poruci piše: šaljem vam loše vesti, a savest me ne grize. Svakoga sata 4 štrumfa moraju doći ili će veliki štrumf izgubiti svoje moći. Vidite, to je dokaz, veliki štrumf gubi svoje moći. Sećate se kako su moje tikve eksplodirale? A nas je napalo leteće povrće. Moramo nešto da učinimo. Tišina! Mrzim tišinu. Preostaje nam samo jedno. Moramo da odemo do crvenog hrasta. To je najmanje što možemo da uradimo. Ajde, ajde, brzamo. Ne vidim ništa. Hajdemo. Ovde nećemo ništa saznati. Ne sviđa mi se ovo mesto. Veliki štrumf kaže... Pazite! Vidi. Šta to imamo ovde? Mora da ima barem 250 grama bednih, pokvarenih štrumfova. Hajde, Azraele, treba da pravim zlato. Ako mi neki pretekne, možda ću ti ga dati za ručak, macane. Moramo
da nađemo velikog štrumfa. Da, on će znati šta da radimo. Možda. O, savršeno, savršeno! Sutra ću ih u samo sicore pretvoriti u zlato. I bit ću bogat, bogat, bogat! Daću ja tom Gargamelu njegovih 250 grama pravo po nosu. Nadam se da će veliki štrumf doći na vreme. Ne računaj na to, Gurko. Moramo sami da se izvučemo. Da, ali kako? O, Trapo, mislim da smo se izgubili. Nismo se izgubili, Štrumfeta. Samo ne znamo gde smo. Neko dolazi. O, plašim se, Trapo. Ne, napraši se, Štrumfeta. Ja ću te štititi. Veliki Štrumfe, tako smo se uplašili. Hvala Štrumfu što si ti. Hej, vas dvoje, što ćete ovde? Gargamel, uhvatio je Štrumfove u mrežu. Da, čuo sam kako je rekao da će ih pretvoriti u zlato. Zlato? Imam plan, ali mi treba vaša pomoć, brzo. Šta mi radiš, veliki Štrumfe? Pravim zlato za Gargamela. Samo radite kako vam kažem i sve će biti u redu. Dobro, dobro, veliki Štrumfe, kako ti kažeš? Ti si hrabri mali Štrumf. Opasno je, Trapo, ali znam da to možeš. E, ne brini za mene, veliki Štrumfe. Uskoro će proključati. Pitam se koji će se prvi rastvoriti. Hoćeš li to biti ti? Ti mali... šta je to? O, pa to je zlato! Još zlata! Štrumpovi, gde ste? Kovama se u lancu! Uhvati me ako možeš, Azrele! Štrumpovi, ovuda! Zlato! Brdo zlata! Hej! Azrele, uhvati ih! Ne daj im da pobegnu! Sada, Štrumfeta! Jednog dana, bedni Štrumpovi, platit ćete mi! Čujete li? Platiti, platiti! O, Gargamel, izgledaš lepše nego ikada. Uspeh. Ponekad treba mnogo rada i neuspeha dok čarolija ne počne da deluje. Ura za velikog Štrumfa! Ura! Ura! Ali, veliki Štrumfe, kako sam mogla da posumnjam u tebe? Tako je, stalno govorim, ne smete verovati svakom svitku koji pročitate. Zato ja nikada nisam poverovao da je veliki Štrumf izgubio svoje moći. O, dobro, barem ću biti bogat kad izađem odavde, Azrele. Bogat, bogat, bogat! Šta je ovo? Veliki Štrumf! Sve je ovo njegovo maslo! Platit će mi zbog ovog, Azrele, sve ću ih pohvatati!